Jeste ljudi, evo vas ponovno. Osim toga, danas ćemo igrati malo Minecraft. A što ćemo ići danas napraviti Minecraft? Pa, igrat ćemo parkour mapu koju sam ja napravio. Ovdje. Ok, ajde da krenemo. Imamo 3 pravila. Ne uništaj blokove. Ako padneš po leti, zabavi se. Pa to može. Zabava mi je uvijek u životu. Uvijek ću mi zabaviti. Ej, pošto imamo 2 dela, mi prvo imamo naravno na lakše. Kako kažem. Ne. Znači, poletimo i vratimo se tamo da smo bavili. Samo malo da smo. Znači, ovo ću snimiti iz 2 dela. Umri, tako ti treba. Enderman, stupid Enderman. I hate Enderman. I hate sense. Idemo, bravo za nas. Fuck yeah! Ajde da, daj mu pređemo mapu svoju. Čekajte, prvi sam prešao. Joj, daj si reo. Koliko sam ja padao? Mislim, aj prvi dan. Toga sam milionija. Na brođe trebalo samo ovako. Prešli smo. Sad imamo čekaj. Ne! Daj sam pao na početku, daj sam pao. Ipak ćemo sada, ne, uzmem pravila. Sad krećemo da sad stvarno, više ne može. Ipak ćemo ova 2 dela snimiti odjednom. Pa ajde. Sada pazite ovo. On mi je neizgleda, jer sam ga jasmišao. Eto ščanike, zašto sam bez ščanika? Vidite ovo što sam postavio. Vraćamo se nazad. Ćao, bo, buška toga. Dobro sam postavio. Sad njemu je. Zašto neće? Ok. Ovdje ću nešto da popravim. Kako si je on? Znači, sada ćemo ovdje. Pa da, ovo sam mnogo teže. Nije baš tako. Ovdje jeste. Sad idemo ovdje. Da, ovo stvarno vidio parametre. Daj si realan. Izvinite, ovu mapu ću popreti. Pokušat ću napravim. Ja sam napravim link, ali ne može. Može, ne znam. Koliko sam dobro. Nije zabagno. Sad baš to je zabagno, ću da se vratim ovdje. Stvarno više ne mogu da strpimo.
Evo, daj mi da ulasim. Aj, kreni relaksacija. Evo. Opa, krenula je relaksacija. Ok, ne mogu se čekati. Sada pogledajte što ovdje moram. Daj sam tako gov da sam pred kraj umro. Tako je bre, umopa. Ajmo se ne. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo skoro. Ćao!